Ćao amigusi, ako želite da vidite kako je to izgledalo kada smo Lea i ja bili vezani 24 časa lisicama, kako smo išli u WC, vozili auto, jeli, kupali se, vozili bicikl i ostalo, pogledajte ovaj video do kraja. Dobrodošli u moj novi video. Ne smijem da bude mnogo glasan, pošto Lea spava, sad sam ispred njenog stana. Dogovorio sam se sa njenom mamom da dođem dok ona, pošto je legla da odmori, i da je vežem lisicama i da moram je prisilim da snimimo video 24 sata vezani lisicama. Sad ću to zvoniti njenoj mami. U stvari, čuli smo se telefonom, zna ona da dolazim, bolje da kucam. E. Čutim, čutim. Ne, zaspala. Do, okej. Okay. Al' tamo u sobi? Da, zaspala, čekaj. Dobro. Da, sad ću te vežem. Au. Kako će probati se probuditi? Op, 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 op. Radiš, Andrija, skini! Nema ti mrdanja, nema Andrija, ti mrdanja. Andrija, skini mi ovo, bre! Ček, stani. Andrija, daj, nisam se mi probudila, brate, već... Dobro jutro! Boli me ruka, šta je ovo, skini? Ajde. Snijemo video, ajde. Ti snimaš. Da, ajde. Ti jedan debil, ti si jedan retard! Ajde, ustaj. Čekaj da se skini. Sačekaj me. Bode me ovo, brate, kako ne, ti... Nema veze šta ti radim što te bode. Kupila je jutro sa neke sastanke pa je zaspala prerano. Znaš kako će se zvati ovaj video? Kako? 24 sata vezan lisicama sa bivšom. Pošto... Ja sam ti bivša. Ona je bila sa bracom, snimali su video, a ja sam nastupao sa Anom, tako da... Ovo je jedna bivša konekcija jedna. To sam teo da te pitam ja tebe. Ja uvijek kad se probudim, onda mi se piški. Jel ti se piški sad? Glupo mi da kaže! Pa gotovo i da ti se, mislim, moramo da idemo zajedno, šta ti kažem? Pa nećeš sigurno da gledaš kako piškim, bože bože. Šta ćemo sada radimo? Da piškimo. Neće, stvarno ti se piški. Stvarno mi se piški, brate, pa stvarno mi se piški, ajde dođe. Ja sam se šalio, majke mi. Ajde, stvarno piški, ajde dođe da piški. Ju! Gde ćeš, koji WC? Ovdje ti je bliža WC šolja, pa možda bolje u ovo. Ali kako ćeš? U kupatilu. A dobro, ajde, ali kako ćemo sad onda? Pa, zatvori vrata. Čekaj da podinem prvo, čekaj da podinem da. Pa Lea, neću ovdje da se skidaš, zatvori vrata. E, ovako ćemo. Andrija, kako mi ti da svuču moje farmerke koje su mi tese? Čekaj, daj tu ručicu da svuču. Ju. Ne, pa nemoj da snimaš. Čekaj. O, ajde. Moram da se... Andrija, kameru. Ej, vučeš mi ruku, čekaj. Aaaa! Lea, šta je to? Lea. Šta radiš, Lea? Ajde. On stvarno piše. Nemoj, debilu. Stavila mi toalet papir na ruku. Pa čist, jeva te. I operi ruke, molim ti. Ne pipaj me dok ne opereš ruke. Ne, Lea. Mogu. Kako je bilo? Jesi oprala ruku? Naravno da ne idem u kupatilo da operam ruke. Sada ćeš i tebi da operam ruke. Zajedno peremo ruke. Da je teški, da mišemo. A znaš šta je najgore, ovu ruku svakako nemam jer je vezana, a u ovoj držim kameru. Svi dešnjak. Da. A, meni desna vezana. Prelepo. Prelepo. Ništa ljudi, treba da izađemo iz kuće, tako da moje patike su tu. Moje su u armaru, ajde ih izvadimo samo. Ajde, samo uzmi. Čekaj. A ja ću za to vreme moje da probam da... Ma Andrija, pa nemoj da me čupaš, brate, za ruku. Izvinjavam se. Ne, moraš i to misliti da me treniš, jer su mi ove farmerke tesne, baš ti našao dan kada ćemo učiniti. Šta mislite ljudi, da li je Lea plavuša? Malo. Prava. Možete da sednu na pod, dva debila. Gle mene stormice. E, ali zašto ne sednete na pod? I možda vas pustim. Andrija! E, a gdje je moja jakna? Evo. E, znaš? Objasnite ljudima tamo u radnjama da niste normalni, možda vas puste. Evo ovako. A drugi ruka? Nikako, nema šanse, čekaj. Nemaš. Evo ga ovako. Stani. Andrija, pa ne možeš preko lisice, šta radiš? Ovako da se ovdje. Andrija, vezmo se, kako ću ja da vozim ako si ti s ove strane? Pa ja ću da vozim. Ja bolje. Molim te, javite mi se tamo kad stignete na lice mesta, molim vas. Ajde, vidimo se, čao se. Ulazim prvi. Izvolite, gospodine, izvolite, molim vas, uđite. Uđite u vaš auto. Ljudi, evo nas, Lea, već uzela žvaku, a meni je pao telefon. Čekaj, ispod mi je pao telefon. Evo ga. Pa ništa, ovo je kao, mislim, meni je kao... Jako stresno, bukvalno je previše stresno. Meni nije stresno, samo nemoj da mi cimneš ruku u nijednom trenutku. Ne misli slučajno, tipa stigni mi poruku od nekoga kao... Jeste, i ti ćeš da se cimneš sad. Nemojte ovo da radite kod kuće... Čekaj, telefon samo da prebacim na airplane mode, molim se za svaki slučaj. Nemojte ovo da radite kod kuće jer ovo nije bezbedno.
A meni je lagano, samo što ti moraš tako da držiš ruku 3 sata. Ma boli me, brate. I ljudi, mi se i dalje vozimo, kao što ja sam šmeker pa neke. Vozim jednom rukom, ali nemoj ti to da radite. Ne, molim te. Idemo u Delta City, kao što znate, da bi kupovali neke stvari za moj event sutra, odnosno, mislim, ne mi, nego ja, ali Andrija će mi... Ja moram, ne pomoći, nego moram da idem da kupujem stvari za event. Jako mi je nepretočno, ljudi sad u ovoj ulici gledaju, znači... A kako će nas gledati tek u tržnom centru? Ljudi, stigli smo Delta City, ja sam se upravo odvezala i Andrija će sad da nas parkira i ja se jako plašim. Zašto, evo ovdje? Polako, polako, dosta, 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 molim te, nemoj tako brzo, molim te, u garaži smo, znači... Evo, pušti se. Jako sam opušten. Neka se desi šta smo hteli. Sad, i sad mi daj ruku. Dajem ti. E, tako. Pokaži. Ovo su linije auta, gle ova bela i ova bela, pa bravo, profesionalac. Bravo, pa to je genijalac jedan. A meni ne treba torba za tržnu, jakna za tržnu. Ne treba ni meni jakna, dobro si tu joj prvi. Ajmo, ko? Kakav debu. Sad će ljudi da nas gledaju kao smak sad da se spali. Ja sam inače za to da posle sretimo... Ovdje se prodaju neki ključevi, možda imaju ključ za ovo naše. Ja sam za to da posle sretimo u seksi šal, tako kupimo neke lepše lisice. Lepše lisice. Koliko je neprijatno jer nas svi mogući gledaju, ništa im nije jasno šta se dešava. Ti kabere kome se ja blamiram zbog tog videa, ti se za moje videe nikada ovako ne blamiram. Ja se s tvoje videe blamiram kao nikad. Mi ćeš inače da ja probam bilo šta ovdje. Pa nećeš ništa probati, ne možeš da probaš. Nego sam teo da ti kažem, ja inače mrzim shopping, smara me to. I sad moram da sedim s njom ovdje dok ona bira ove ženske stvari. Ode lepo ovaj duk s ovim srebrom. Okej. Ubedio sam je da večeras dođemo da gledamo stvari, to je ona da kupi stvari, jer sam ja pregladan. Kupala mi jako nevjerojatno. Ja sam pregladan, tako da idemo sada jedemo. Čekamo ovdje red da naručimo neku hranu, nešto da, malo da se... Da, to mora ovako. Čekamo u Meku da jedemo. Mislim mekli da misli da smo rekardi. Ovaj video, samo šta? To da kažem, mekli smo Zorić ovaj video. Meni dupli čiz, dva pavlaka sosa, pomfri, kola... Tamo ima crveno, ovo što ga poljubila. Moj sugar daddy naravno plaća. Ja sam toliko gladna da ja bukvalno ne mogu da opišem kako se meni upravo jede ovaj dupli čiz. Pa, tebi je desna ruka slobodna, meni... Pa ja ću da te hranim. Meni je desna zauzeta. E, imam žvaku. Jopljak! Ule, ja pomešala se sad. Pa ne volim tako suvo, volim s kečapom. Ajde, ajde. Ne znam, ovaj rus, jaj fos! Stigli smo na Adu sad. I dalje vezani, mislim da je Lej već dojadilo, već je nervozna i ne... Buka mi te je, znači neću te gledam više, bukvalno posle ovoga, nadam se nećemo vidjeti narednih godinu dana da se odmah čovjek. Gledaju nas svi ljudi, ona se dera ovdje na ulici, ali koga briga. Idemo da iznajmimo biciklu, malo da se ja vozim, a ona neka trčkara za mnom. Jedan od biciklu, vamo. Evo već me ubio, nini se ti popio. Čekaj, pa nećemo ovdje, ćemo na pešačkoj. E, mene da ubije! Andrija! Jedino brzo, ajde, trči. Ne brzo, ne brzo, Andrija! Samo čekam da padnemo i ti i ja. Nećemo. Ja kad izvedem kuću u šednju, znaš oni ljudi kad izađu sa psom i onda on trči za njima i vodi kao... Trči za biciklom, e to je Lea. Bukvalno sam to ja, jezivo. El bi smjela da sedneš ovdje da te vozim, što bi mi rekli u Leskovac na Guvernal. Na Guvernal? Da. Ne, plašim se. Ajde, samo da probamo 2 metra i to je to. A kako ću da sedneš? Nećemo! Ja ću, umret. Vidiš? A što je najgore, pokaži što ne smijem da držim. Op. A šta je najgora stvar? Ovo. Ja desnom rukom ne mogu da vozim. Andrija, sve me boli. Ne mogu da vozim desnom rukom. Rukom da pridržim to. Ne mogu da se nastavim. A šta je problem tvoj? Što se drži za moju ruku, a trebaš za to da se drži. Nema šanse, ja moram za tvoju ruku da se drži. Dobro. Sjeli smo malo da odmorimo i palo nam je na ideju da se slikamo sa lisicama. Imamo predobru ideju za sliku, tako da, ajde da im pokažemo kako smo isplanirali. Ajde, skoči. Ne! Problem je što ja uvijek uhvatim ovom rukom, a sad ne mogu. Kako ti je? Ali onda spusti tu ruku da ja tebe mogu da uhvatim, a ovom se uhvati za mene. Sad! Ostali bez ruku, diži gore da vide. Tu je. Stigli smo kući, ljudi, to je kod Leje. Pre neudobno. Okej. Okay. A food job. Stop it. Ali gledalci nek te gledaju.
E, tako. Ja kad iskoristim bivšu devojku za pregled. Ljudi, danas kad se Lea, kad se mi vozio na bicikli, ona se previše oznojila. I sad je pored meni, ja kažem se, Lea, brate, smrdiš na kaša. Šali si, ona rekla, daj onda da se istuširam, kao, pošto smrdi. Ja volim da budem čista, stvarno volim, ja se tuširam 2-3 puta dnevno. E, i onda sam smišljala kako da mi veže povez preko očiju. Mama? Da ja ne bi video dok se ona tušira. Stigli u kupatilo. Ja sam sad skapirala da ja neću moći roku da skinem. Čekaj, kako te bi oči da vežem, da me ne gledaš golo, što si mi gledao golo, gledao si me dok su bili u vezi. A ne, dobro, evo ti kamera. E ljudi, ja sam upravo skinula rolku, ali mislim, ne mogu ovaj rukav da skinem jer je vezan lisicama, ali navući ću na Andriju jedan deo i rukav na drugi deo. Pa moraš sve na mene da navučeš, bukvalno. Ne mogu, Andrije, ne može ovo, kako si mislio da se ovo skine, ne može ovo da se skine, ovo samo može ovako, misliš ovako da uradim. Eto, eto ga, pa tu. Ali to, okej, dobro, da, prebacite samo to preko sebe. Mmm, vibro skala te još da skinem. Ti nemoj da gledaš. Ne, gledam, ne vidim nemoj ništa. Nemoj da gledaš, onda je stvarno pa nemoj, brate. Ja ne vidim ništa. Nemoj da gledaš. Ne gledam. Ne gledam, samo da me je. Ne gledam, Lea, stvarno. Ćao, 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 jel osjećaš ovo? Šta, ne. Uvijek mi je ovo bilo prezanimljivo da prskam staklo i imaš osjećaj kao da prskam čoveka. Ne osjećam ništa. Ajde ništa, ljudi, odoh ja da se duširam preglupom i da mi gledate da mi se nešto ne vidi. E ljudi, kao što imate prilike da vidite, ja se upravo brišem, Andri i dalje nisam dala da skinem povaz, iako ne, sam sada pošla. Ne, bukvalo kod da snimam blind food challenge, a ovdje je napravila toliku paru od tuširanja. Ma, kretino, ja jedan. Reče Andri je joko, ne da napravi paretinu, nego ne, znači... Ne, pa dobro da, ali ja sam sad bio upozorno samo za video, kao, a ne stvarno da se tuširaš 3 sata, znači. Ja volim ovu rolku ovdje, vratila sam i sebi na ruku. Uglavnom, sada, na što me najviše nervira od svega jeste što dok sve vrijeme dok sam se tuširala kako je bila navučena rolka kod Andrije, sve sam ispolivala tušem, uopće nisam u tome razmišljala da ću morati istu rolku da obučem jer ne mogu ništa preko drugog rukava da navučem. Tako da, bukvalno moram se vratim ovu prljavu rolku i opet ću da mu smrdim do kraja videa. Nervozan sam, nervira me ovo, požuri. Ne mogu, Andrija, kad je mokra rolka, pogledaj. Još više sam nervozan zato što mi se... Pogledaj. I brzgalo sam. Pokazala mokru rolku. Au, ne vidi se da je mokra cijela. Ali šta malo, mora da nosim mokru... Aaaa! Ajde, kad bude da mu ne ti izvoli, vidi. Sam ti bilo, nemoj da me gleda. Sve puder osnovno. Lea, ide mi se u WC, ne znam kako ću da idem s tobom vezan. Ajde, da se skinem. Ne. Neću sad sigurno da kakim. Tako, ja isto ne mogu da stojim pored njega dok on kaki, odvratno, Andrija. A ti pusti neku muziku, pevaj, deri se, ali može? Ajde, okej. Ajde. Kao žar mojim ustama je, šaljem ti pozdrav preko drugara. Samo nas korak delim, budi što jesi, dajem ti samo još pola minuta. Molim? Čekaj, stavim. Se brišeš? Gotovo. Peri ruki, fuj. E, naravno, idemo da peremo ruke. Odrad, ne pipujmo. Gle, ožiljke. Andrija, period, ja sam danas piškila i tražila si mi da operemo. Moja pišlička je čista, ajde. Oprao sam ovu, ne, pa ništa bi sam radio. Andrija, ti si mene danas terao da pere mi tu ruku. Ajde, požuri. Imate da je pereš, ko bela lala ima da je pereš. No, nećete verovati šta se desilo, ljudi. Samo da ti kažem, nemaš pravo bukvalno ni glasa, zato što ja zbog tebe nosim ove lisice, tako da ima da ideš gde god se meni ide danas. Pa, sve u svemu idemo u shopping, sve iznova, neću da vam snimam, ulazim u auto na jednu stranu. Šta? Jako retardirana, kažem bukvalno pre retardirana. Tako da... Ovo je bila tvoja ideja, to je problem, dečko. Tako da, ajde, krećemo. Ajde, prvo ja da bi mogla da preskočim, pa ti onda... Uviću si još ova jakna ovde, ajde. Ljudi, dalje smo tu. Ja sam teo da umrem, bukvalno sam teo da umrem, zato što... Evo smo birali stvari, tamo su pozadi kesele što je kupila. Uzeli smo suši da jedemo sad, ne znam kako ćemo da jedemo u ovom autu. E pa ti u stvari možeš ovo da radiš. Naravno da moram da budem. Ja sam uzio neki parfem. Daj taj suši, bukvalno rast. Ja ne mogu da jedem ni sa štapićima, kamo li pa vezano što štapićima. Opa, bat. Okay. Legla, a nema mjesta na ovom krevetu, ja ne znam kako ćemo mi spavati. Ja ću, ovdje gdje spava Koko. Andrija, što lupaš lupaš, dođi, nećeš pored mene da ležiš. Pa, imam novu devojku, pa ne znam da li bi se ona ljutila. Ok, skini ovu lisicu sa mene onda odmah. Pa, ključ je kod mene kućila. Gdje lisice, evo ovako ćemo, ja ću u ovoj gdje spava Koko. Evo, gled, Vidi se. Gdje koliko sam si rasečen, bukvalno. Pa i to ja kad sam se čupala danas nimi, žao za sve što si mi radio u posljednjih par godina.
A ko će da ugasi svetlo? Ja da ustanem neću. U stvari mi moramo oboje. Ajde, ustaj na noge lagane. U stvari, ja ću nogom. Bravo. Opa! Ja kad imam noge 2 metra. A, evo ti micelarna, evo ti tamponi. Aj, pomeri se, čas. Tamponi? Kako se to kaže, drži. Tupeli debilu jedan, daći mi tampone da s njima skinem šminku, da ste vi upravo čuli što je dečko izjavio. Evo ti tuferi, iskidaj, a ja idem da spavam. Hvala ti, Camaco. Laku noć, ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Ako mislite da Andrija treba da se pomerimo, pišite u komentarima. Tako je. Subscribeite se na moj kanal. Na moj kanal. Subscribeite se na Len kanal. I pogledajte video koji smo snimili za moj kanal, jer to su cijeli za 600.000 subscribera. E, i vidimo se u nekom od narednih videa. I pišite u komentarima ukoliko želite da ikad više snimamo zajedno. Evo, ona već počela da skida šminku, a ja odoh da spavam. I nemoj mnogo da mi lupaš time. Ajde, čao se.